Kako je bilo juče na testu iz srpskog? Pa dobro. Jeste dobro uradili? Pa, ja jesam. Jel nije bilo teško? Nije. A danas polažete? Matematiku. Jeste spremni? Ja jesam. Jel ima treme? Ne. Kako je bilo juče na testu iz srpskog jezika? Pa bilo je lako. Nije bilo puno teško? Ne, kao što sam se nadala. Dobro ste se spremili? Da, jesam. Kako, šta očekujete sad da se testi iz matematike? Pa očekujem da isto bude kao što bi bilo iz srpskog, lako da su lepo sve to dati. Šta planiraš da upišeš? E, medicinu. Kako je bilo juče na testu iz srpskog jezika? Super. Jesi se dobro spremio? Koliko je bilo teško? Da, nije baš mnogo bilo teško, ali smo dobro radili. Da. A danas u matematiku je se spreman? Da. Puno sreće. Hvala. Je li bilo teško učiti na testu? Pa, bilo je onako srednje lako, nije bilo ništa zahtevno kao što smo očekivali i nadam se najbolje uspeti. Šta očekujete kada je test iz matematike?